Svakog dana, gospodine Toliću, možemo da primetimo novine ovde u parku na Kalevu, koje zaista, moram da priznam, vi radite ovde sa velikim uživanjem, vaši radnici. Evo danas primećujemo, pored ostalih poslova koji se rade, da se postavljaju stubovi za rasvetu parka. Evo. Da, mi smo tu rasvetu najavili pre nekih 15-ak dana. Pripremili smo temeljišta, one stope. I samo smo očekivali isporuku, dakle, nabavka je završena davno, malo je dobavljač Miner Schroeder, dakle, i oni nekad kasne. Dakle, sve je to uvozno, bilo je problema oko carine, stajalo je na carine, ali, eto, najzad smo dobili tu rasvetu, danas postavljamo ove stubove, sutra i narednih dana ćemo stavljati ove lampione, povezati to na mrežu i... Ajde probati da za vikend to bude osvetljeno, ali svakako na tome radi. Pored toga primećujemo da radnici svakodnevno rade na uređenju staza koje su verovatno po nalogu stručne službe u jednom rustičnom stilu rađene. Da, mi smo najavljivali da ćemo negde do septembra, oktobra završiti ove staze. Malo smo pojačali ekipe, tako da, eto, mi ćemo do nedelje sve ovo završiti. Ostaće ona, ova glavna staza, i ostaće ona staza pored kanala, tako da mi tu stazu koja će ići u kocki pored kanala ćemo završiti negde do polovine jula ili neke kraj jula. Hoću da vam kažem da ćemo to uraditi mnogo, mnogo brže nego li što je septembar, oktobar. Gledat ćemo da što pre bude i ovaj zid, dakle, ima se sada para i za sređivanje te iskopine. Čekamo da Zavod za zaštitu spomenika dostavi projekat, elaborat po kome se treba da to sve radi. Ja očekujem da to bude brzo i da i taj potez što pre završimo. Ostaje ona glavna staza gde tek trebamo za onaj kamen, ide taj peščar, nažalost. Trebamo raspisati javne nabavke, ali će i to verovatno u avgustu mesecu biti. Dakle, hoću da vam kažem da ćemo mnogo brže uraditi ovo nego što smo mi zadali neke rokove, što me stvarno raduje. Ono što je na neki način možda najveći izazov jeste uređenje kanala oko Momčilovog grada. Danas, šta se radi? Da, pa mi smo čekali neko lepo vreme da, malo nam vreme nije išlo na ruku, da se to malo posuši, dakle ostale ono fino čišćenje, ona neka naslaga mulja sada od nekih desetak centimetara i... Mi smo juče ušli sa našim vozilom, to ćemo posle snimiti tamo, skidamo taj mali sloj mulja i već smo stigli ovde do ovog mostića, počeli smo ispiranje i sada ćete snimiti da se dole, kao što se vidi ova staza, da se dole vidi taj kamen. Dakle, to je završna faza. Ako nas opet danas ili sutra kiša ne spreči u radovima, to bi trebalo da za neki dan bude završeno i da stavimo tačku na dešavanje u kanalu, da to izgleda lepo, da pustimo vodu i da onda pratimo šta će se dešavati, uz onu obavezu da na nekoliko meseci opet to očistimo, da se opet dole vidi kamen, da sve to bude bistro, lepo, čisto. I kažem, eto, 2-3 dana i to ćemo, ako nas vreme ne omete, da završimo. I ja sam stvarno radostan što to ide tako brzo i što ćemo uspeti da valjda rešimo taj problem. Ja se nadam da smo ovim rešili problem kanala i da, eto, kad dođe i ovo sve, kad se završi, da onda u tom prostoru uživamo bez onog mirisa, bez bezbroj komaraca, bez svega onoga što je do sad bilo.